I svi me pitaju kad ću da nastavim i da li ću da objavim istinu o tome šta se zapravo dešavalo i zašto su Dragana Mirković i srpska maćeha u lošim odnosima uvek bile. Evo iz jednog prostog razloga, zato što je Dragani Mirković u to vreme, koja je bila po meni veća zvezda od srpske maćehe, koja godinama uništava i srpsku kulturu i tako dalje. Gaga je imala naime slabiji tim iza sebe, to jest nije imala toliki broj kriminalaca koji su je štitili. Ona je imala neke ljude, ali nije imala ljude kao što je imala srpska maćeha. I naravno da je zbog toga morala da bude desetkovana, proterana i tako dalje i tako dalje. I zapravo nikada joj ova maćehica nije to oprostila, kao što nije oprostila ni mnogim drugim koleginicama, jer se uvek kačila na njihovu popularnost. Ona bez popularnosti ljudi koji se oko nje zadržavaju na njene fore i tako dalje, ona je bez toga totalno nebitna. Siguran sam, a evo i vreme je pokazalo, da su svi koji su iz tog vremena ponikli i bili velike zvezde ili koje je ona gazila, postali mnogo veće zvezde od nje i siguran sam da će u narednom vremenskom periodu svuda na Balkanu da joj budu zatvorena vrata. Za sad toliko i vidimo se u nekom novom klipu. Sad kad pričamo o srpskoj maćehi Ceci, toliko raznoraznih priča kruže o njoj i mogu vam reći da su sve istinite, a jedna od istina je ta da se žena koristi svim sredstvima koja su joj dostupna, a to su obično kriminalna sredstva i ona obično sve što zamisli ili hoće da uradi, ona to radi preko ljudi iz kriminalnog miljeja. I to svi znaju. Ja pozivam sve organe državne i tajne i javne da se pozabave ovom gospođom. Ona je ipak se predstavlja lažno kao srpska majka, a u stvari je jedna od najmračnijih osoba koje postoje na našoj prostori. I dok čekam da spreme ručak u prelepom restoranu Botanist, moram da vam kažem sledeće. Setih se sada, kad smo se vratili 2004. godine iz Istanbula sa Eurovizije i napravili neku našu feštu na jezeru, znate ko je bio prvi gost i ko je došao? Srpska maćeha sa svojom sestrom. I šta se desilo? Pa odvela je Željka Joksimovića odmah da ga iskoristi. Jer u tom trenutku je Željko bio najveća zvezda zbog laneta, a ona je morala da se prišljamči njemu. A kako bi se prišljamčila, a da nije bilo bunga bunga priče? Ajmo sada da analiziramo malo sve ono što se dešavalo prethodne nedelje. Naime, čovjek je preminuo, desila se komemoracija, desila se sahrana u četvrtak, desilo se tamo padanje u nesvest, dolaženje
bluzama koje se provide od strane tih istih, da nazovemo, vedeta njegovi, koje su njegove lažne vedete, jer srpska maćeha je njegova možda prijateljica i tako dalje, inače nije je on lansirao u svet, nego znamo ko. Umesto da se seti da vrati ogrlicu ili ogrlice koje je dobijala koje su skidane sa vratova, da vrati porodicama od kojih su otete, one sve vreme morališu nešto, ili Marija Šerifović, koja drži govor, zato i kažem da je licemerna, koja drži govor kao da je poznavala čoveka ili ne znam kakvu je karijeru napravio i tako dalje. To su sve licemerne i jadne stvari. I oni žive u lažnim svojim, pre svega, životima, u svojim bahanalijama, u svojim neartikulisanim pričama, jer sve ono što su radili je nenormalno i nemoralno. I oni to odlično znaju da ja to znam. Znate i vi mnoge stvari, ali ja znam detalje. E sad, umesto da 24 sata odlože svoj nastup za sledeći vikend i tako dalje, one su brže, bolje pohrlile, ova u Stožice, ova, ne znam, u Zagreb, ova druga, ova treća u Aranđelovac, da drže nastupe. Prvo su držale govore na komemoraciji, a onda su držale nastupe, sve srećne skakući po binama, i onda mi pričate o tome da su one njega volile. Za razliku od njih, ja nisam licemer, ja kažem, ja ne mogu pokojniku sve najlepše, jer je čovjek bio mega prevarant, i nikada neću da kažem o pokojniku sve najlepše, zato što imam svoj stav o svakom čoveku. I vi možete da imate stav o meni, ja tu neću reći ništa. Možda se nekima ne sviđa što ja govorim istinu, ali je to mnogo iskrenije i poštenije nego da vam pričam iza leđa, kao što i radim stvari iza leđa, kao što su to navikli da rade ovi iz takozvanih produkcija. Ili zašto nije neko od njegovih pevača koje je tolike izmislio, zašto nisu otkazali nastupe? Zašto nisu otkazali nastupe? Zašto nisu ispoštovali svog direktora? Pa zato što ga mrze više i mrzili su ga više nego bilo ko na svetu. Eto, to su iskrene stvari. Znači, nemojte da ubijate glasnika zato što glasno govori, nego počnite da razmišljate o onom što se zapravo stvarno valja iza brega. Iza brega je Sodoma i Gomora, iza brega su i mnoge druge stvari koje se dešavaju u te dve kuće, koje se zovu Pink i Grand. I zapitajte se gde šaljete i koga slušate i od koga pravite tolike zvezde. Nemojte da bude da posle nisam rekao.